I pozdrav ljudi svima, dobrodošli u naj... Šta je budala? Pa ti me... Da znam da ti... Da ti slušaš, ja nemoj... Jebem ti, nemoj, stani. Ajde, čao. Maram pop sok, ajde, mutiraj se. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naj... Bum ti nebo. Stani. Kad znam da me slušaš, ja ne mogu, brate, ozbiljeno. Ne slušaj da ti nisi. Aj, dobro, stani. Evo, idem, sad ozbiljeno, evo, stani. I pozdrav ljudi svima, dobrodošli u najnoviju epizodu na mom kanalu. U ovom videu imamo na testu jedan jako zanimljiv mod. U pitanju je IMTP77 stari tip, koji mi je poslao, inače, od mačka, najbolji prijatelj Max. Tako da on mi je ustupio ovaj mod na test. Tako da, evo, nastavljamo, idemo dalje da vidimo šta taj mod nama daje. Prvo da kažem, mod je privatan, prva je verzija, znači bit će verzija još jedna, koja se trenutno ne zna kada će biti, ali uglavnom u određenom vremenskom periodu će izaći ta druga verzija. Ima neki bug, ima stvari koje će se dodati, tako da mi prođemo kroz to da vidimo šta sve ovaj mod sadrži. E sad, model, nije puno šta komentarizati, detalja ima dovoljno, sve je to dobro ukombinovano, odrađeno. Evo, vi sami vidite, akumulator je tu na lijevoj strani. Na ovoj strani, evo. Ne, mislim, ne je tu šta, to je odrađeno dobro, model ne trebamo komentarisati, vidite sami. Sviđa vam se ili ne, to je to. Sada što se tiče, molio bih Maxa da se uključi. Udim teksture su ovo, jel tako? Da, to su udim teksture. Eto, znači, hvala Maxu na podršci. To je to, znači, udim teksture na ovom traktoru. Testirat ćemo neke stvari malo da vidimo, ima animacija dosta što je odrađeno, tako da to vam se sviđa. Prvo da vidimo u prodavnici, znači nalazi se naravno u Small Tractor, da vidimo kako on izgleda. Slika iz realnosti je tu. Evo ovako on izgleda u shopu, znači šta imamo od opcija. Prvo da pređemo, znači 52 kW, 71 konj, 60 litara rezervoar i 40 km na sat je maksimalna brzina ovog traktora. Design, znači možemo sa blatobranima i naravno sa kabinom da izaberemo šta god želite pri kupovinima, da mi se ova kabina nikako ne sviđa, ali takva je kakva je, jebiga. Nju nećemo, znači, i možemo sa tegom i bez ovog, znači, naprijed tega. I naravno, te obe kombinacije, logično, znate i sami. Cijena ovog traktora, bez ikakvih dodataka, je 3.500 €, dok sa kabinom je 4.050 € i naravno sa tegovima 4.400 €. Tako da ja mislim da je to jako korektna cijena. E, sada da vidimo dalje šta tu imamo. Ovdje imamo naljepnicu, znači... Šta kaže, pažnja, u hladnjaku se nalazi antifriz. Eto, znači, to je bitno da znate ako budete ikad koristili ovaj traktor. Dalje, znači, palimo. Ovdje ćemo malo da zoomiramo, evo, gledajte. Znači, obrtaj rade. Čak i, evo, i pritisak, evo, znači, sve animacije su odrađene ovdje. Čak ako se ne varam. To jeste, ne varam se, ovdje je broj sati koji u stvari zapravo funkcioniše i poslije napravite jedan sat radnje u farmingu sa njim, tu će se pojaviti taj broj, tako da to je jako lijep detalj. U ovom testu to neću moći pokazati jer bi trebalo dosta vremena, ali eto. Znači, šta dole imamo od animacija? Od animacija naravno imamo kvačelo, gas, mjenjač, ručni gas i nožni naravno i kočnicu. Kao što vidite unazad, naprijed i sad kad povećamo brzinu, samim tim se i mijenja položaj mjenjača. Znači, da se ne ponavljamo, sve je isto i na verziji sa kabinom, samo što na verziji sa kabinom imamo i još animacije, ali tih vrata, to što ćemo još pregledati. Tako da, šta znam što se tiče ovog moda, izgleda zanimljivo, ima jedan bug. Sada se ništa, vi mislite sve u redu, ali kada smotate na lijevu stranu i kada izađete iz traktora, znači samo kada izađete, ova spona iz nekog razloga iskače napolje. Kada se vratite u traktor, sve se vrati normalno. To će biti riješeno, Maps je rekao, tako da ostane to da čekamo. Još šta se planira, znači bit će dodat, kao opcija, bit će dodata front lader, znači attacher za to. I to je to, znači sasvim korektan mod. I što se tiče ovih svjetala, što mi se jako sviđa, jeste da je zapravo prozirno, to jest providno ovo staklo i vidite zapravo, evo, kao što vidite, evo, radi sve
žmiljavci, sva četiri, znači nema potrebe jedan po jedan. Ima jedan predlog šta da se uradi, to je da se doda rotacija i na jednu i na drugu verziju, to je da se doda kao opcija, ne mora kao obavezno. To bi bilo u redu, ali ovako, znači sve animirano, evo satovi, čak i gorivo, eto, i temperatura, evo kao što vidite. Znači sve funkcioniše bezprekorno. Traktor gasimo, zvuk nećemo komentarisati, isti je kao, ja mislim, kao na onom PS77, što već postoji i na internetu i bilo gdje. Idemo u verziju sa kabinom. Znači šta ovdje imamo? Ovdje imamo u ovom momentu otvorena vrata, lijevi klik, naravno lijevo desno, zatvaramo, otvaramo. Gore dole isto tako, samo sa desnim vratima. I to je, eto, od animacija što se tiče razlike sa kabinom i bez. Naravno zadnji prozor se ne otvara jer tako je i fabrički deklarisano. Znači da... Da, izvolite. Nešto da dodam. Napred je znači sve animirano, možeš pokažem. Znači remen, ventilator, radilice, to kondenzatora, sve. Evo kao što vidite, traktor je upaljen, izašli smo iz kabine da pogledate, evo animacija, ventilator, alternator, remen, znači sve to funkcioniše, to sam zaboravio da napomenem. I šta još, tu je znači evo klip od hidrauličnog volana, tako da eto znači na sve se mislilo, jedino eto što i na ovoj verziji ova spona kada smotate u lijevu stranu izađete iz traktora iz nekog razloga iskače, ali to će biti popravljeno u drugoj verziji koja nam nadolazi. Tako da gasimo traktor, što se, znači linka nema, ja mislim da sam to rekao na početku, ako sam rekao jebila izvinite, znači linka nema trenutno, ali radi se i druga verzija, bit će sve, snimit ću update, to je snimit ću i drugu verziju, nadam se kada to bude spremno, tako da eto, da li tu još imaš tako, evo ovo me nervira više, ovo me već nervira kada je auspuh nije šupalj, ne može auspuh da bude ovako pun, kako može da bude pun auspuh, ja mislim da to nije u redu, eto zamjerka, moramo naći neku zamjerku, jel ne može biti idealno ništa, tako da eto, to je to što se tiče ovoga, ako još ta Max bude imao da kaže da sam zaboravio da napomenemo, Max izvoli. Dosta vrste guma bi trebalo, u planu je da se doda. De, bio se nešto mutira, moraš ponoviti. Šta je, ajde. Ovo je ozbiljan pregled traktora, ne možeš se tako ponašati neozbiljno. Ne, ti plako. Inače, da, vratit će bude dodan na prednje vuče i dosta vrste guma. I to još od... verzija i da, nisam samo ja autor, Aleksandar Silović je uradio za 17, ja sam za 19 dodao par sastica i konvertovi urade animacije itd. Eto, znači, čuli ste, bit će dodate, znači, kao što je rekao i sa duplom vučom verzija, tako, ali dobro, sve o tom potom kad bude ta druga verzija snimit ćemo, čuli ste šta je rekao, tako da, to je to za ovaj video, ako vam se sviđa, like, share, sub, idemo do 2000 da dobijete na poklon jedan mod na kome se radi, tako da, to je to, znači, pozdrav za vas, doviđenja. Nice man, nice. Kako si jedan ćevapu jedan. E, a koji moće da deliš na... Zaka? Šta te briga čovječ, šta ti je? Aj kaži mi, moj. A što sam ja jedan ćevapu? Nisi jedan, aj kaži mi. Mi. Kaži više. Šta si daš? Više. Polako, ne mogu otkrivat poslovne tajne. Ih, a s kim radiš? Sam, brate. Tu radiš u Internet Explorer ili ne? Naravno, brate. Da, kako se radi u Internet Explorer? Ne znam, brate.